Pozdrav društvo, dobrodošli na moj kanal i u moju kuhinju. Ajmo društvo, opet da se igramo testom. Biće mnogo lepo, ali da ja ne bi mnogo polamudila, ostanite sa mnom do kraja videa, pa ćete vidjeti šta ćemo mi to da dobijemo danas. Jedno lepo, izdašno testo. Naravno, u deskripciji videa će ostati potrebne namirnice i količina koju sam ja upotrebila, znači ne mora da znači da vam treba toliko, prilagodite za sebe. Brašno, u koje sastavimo nekih 100 grama margarina. Ovdje imamo ovo fumance koje ćemo ostaviti kasnije za premazivanje. Imamo kvasac, šećer, naravno so, da to ne bude brutalo. I ovdje već vidite umućeno jedno celo jaje, jedno belance i mlijeko. To ćemo isto da istresemo unutra. I naravno mlaka vode. Napravit ćemo najobičnije testo koje se ne lepi za ruke, a lepo i meko na dodir. I evo društvo, kad smo mesili testo, dobili smo jednu ovakvu lopticu koja je se nigde, opa, ne lepi se, evo vidite i sami, a jako je meka. Sve što je preostalo u ovom trenutku je da ostavimo naše testo da mraste. Koliko vremenski, to sam milijone puta ponovila, pa evo za one koji su tek došli na kanal, pozdravi za njih. Koliko treba vremena? Pa onoliko, zavisi od temperature, od vanjske temperature, od temperature u prostoriji gdje ste, od toga koliko ste mlaku, odnosno hladnu vodu stavili, od kvaliteta kvasca, od kvaliteta brašna, da ne nabrajam, bilo kako bilo, ostavljamo naše testo da raste, a mi idemo dalje. E, društvo, dok naše testo raste, ono samo što nije, možete da vidite, mi ćemo ovako da uzemo malo margarina i da ogrejemo, da se istopi. Uzmite breskve, istresite na taj margarin. Ja ovdje imam nekih 4 breskve, recimo, sitno seckane, znači ništa pretjerano. E sad, sve zavisi koliko su breskve slatke. Ako su vam kiselije, treba će vam malo više šećera, ako su slađe, treba će malo manje. Ja ću za početak ovako da stavim samo 2,5 supene kašike šećera. Istrešio na to jedan vanilin šećer. Dodat ću 2-3 kapi limuna. Sad, da li će to biti sveže ceđeni limun ili ćete ovako ovaj gotovi. I one flašice što imate, kupite ekstrakt ruma, vanile i svega ostalog. Pa ćemo ovako sad taj čep jedan stavimo, evo vidite. To je zaista zanemarljiva količina, ali da, neverovatna šmek. I samo ćemo to sad da prodinstamo, da nam ove breskve malo omekšaju. Nešto su kilave breskve ove godine, pa su baš tvrde, pa nam treba da ih ovako malo prodinstamo. Ukoliko vadite breskve iz kompota, sve ova priča naravno nije neophodna, jer su one već lepe, sočne i meke, ali ako uzimate sveže voće, onda ćete ipak malo da prodinsate. Ništa dugo, nekih par minuta, čisto da one malo omekšaju. E, kad su nam breskve omekšale, ćemo ovako da ih procedimo. I taj sok ćemo upotrebiti zajedno s onim žumancetom što smo ostavili za premazivanje. Pomešat ćemo žumance i ovaj sok, pa ćemo time da premažemo naše loptice koje ćemo sada dobijemo. I tamo je sad, dok se ove naše breskve malo ohlade,
Mi ćemo ovo naše testo lepo da uzmemo, da podelimo na jednake delove, pa sad koliko nam dozvoljava otprilike ispadne nekih 16-ak loptica. I evo ga društvo, napravili smo naše loptice, evo, one su malo odstajale, sve što je preostalo da ih napunimo s ovim našim breskvama. E sad, to kako ćete vi njih da pakujete, to zaista zavisi samo od vas. Da li ćete uzeti pa napraviti ovako, da raspljusnite lopticu koliko god može, ovako, nekako je lakše na ravnoj površini da se ovako razvuku, ali zato je teže malo da se upakuju. Kažem, da li ćete to uraditi ovako, pa ćemo staviti našu breskvicu unutra. Ili ćete motati u obliku kiflica, školjkica, kako god, šta god i šta god vama više odgovaralo, ja ću ih samo evo ovako upakovati, naravno okrenut ću ovaj donji deo, da spoj ću krenuti dole i to je to. Kad ih sve napunimo, ostavit ćemo ih još malo da odstoje, da još malo narastu i idu u zagrejanu reru nekih 20 minuta do pola sata. To je sasvim dovoljno da bi se one ispekle, jer primećujete testo kao testo, odnosno testa kao testa i nema baš nešto mnogo. Evo vidite. I u zagrejanu rernu, i sad opet sve to zavisi od same rerne. Svaka domaćica zna svoju rernu i zna koliko treba određenim artiklima da se u rerni ispeku. Vidimo se društvo kad bude gotovo. I evo ga društvo, kroz nekih 20 minuta do pola sata naši, ajde da ih nazovemo voćni poljupci, su gotovi. Možda je čak trebalo i manje, vidite da su kobajagi nešto malo i uhvatili. Kažem, možda je čak trebalo i nešto kraće, ali ništa, to nije ni strašno, ni ne znam šta. Sve što je preostalo je ovako da se pospu sa malo šećera, pa ćemo da polomimo jednu, da vidimo kako oni izgledaju. Još je to sve vrelo, uopšte poznato, testo baš ne bi trebalo vrelo da se lomi, trebalo bi da ostane malo da se ohladi. Vidite da ga ja jedva, zaista je baš vruće. Ovo smo jednu ostavili pa ćemo je, sad ćemo je prepolovimo, pokidamo da vidimo šta su mi to dobili, ona je vrela. Ja ću pokušati da je, vidite koliko je testo naraslo. Prosto, gledajte, diše, a unutra sočne, meke breskve. I društvo, to bi bilo to. Ako vam se sviđa, vi šerujte, lajkujte, komentarišite, zapratite kanal, imate ono zvonce gore, pa kliknite, dobijete obaveštenje kad postavim novi video. Prijatelj!